2017. godini Udruženje e-sigurnost organizuje međunarodnu konferenciju ICT Security 2017 od 30. do 31. maja u hotelu Crown Plaza u Beogradu. Konferencija će se održati po četvrti put i jedan je od značajnijih informaciono-komunikacionih događaja u regionu po pitanju napredne bezbednosti informacija. Svaki učesnik konferencije može da prikupi 12 CPE bodova. Međunarodna konferencija ICT Security iz godine u godinu prati trendove u informacionoj bezbednosti. Teme na konferenciji će biti grupisane u panele, a deo predavanja će biti posvećen bezbednosti bankarskog poslovanja, uključujući i elektronsko i mobilno plaćanje, kao i bezbednost platnih kartica. Posebna predavanja bit će o pravilnom upravljanju bezbednošću računarskih mreža, bezbednosti mobilnih uređaja i aplikacija, problemima autentifikacije, naprednoj antivirus zaštiti i bezbednosti Linux sistema. Kao i o digitalnoj forenzici, etičkom hakovanju, penetration testovima, sistemima za oporavak podataka i najnovijim pretnjama i tehnikama zloupotrebe u informacionim sistemima. U najavi su i radionice, workshopovi na kojima će se prikazati sofisticirane tehnike napada na informaciono-komunikacione sisteme, ali izneti i rešenja za kvalitetnu zaštitu. Na radionicama će se između ostalog pokazati do kojih problema mogu dovesti napredne zloupotrebe na Internet of Things uređajima, u računarskoj mreži i u digitalnog bankarstva. Pokušaji da se sruši internet nisu ništa novo. Poenta rušenja interneta leži u rušenju root DNS servera koji su odgovorni za DNS rezoluciju. Ipak, ClearWeb koji bi pretrpeo štetu ukoliko bi se ovakva aktivnost uspešno sprovela čini svega 0,4% ukupnog interneta. Ono što je novo jeste pokušaj rušenja interneta upotrebom Internet of Things uređaja. Krajem oktobra 2016. godine dogodio se do sada najveći napad ovog tipa. Napad je bio usmeren na DNS servere američke kompanije DIN. Skoro ceo dan DNS serveri trpeli su žestoke napade zbog kojih su manje više bili neupotrebljivi, pa je skoro cela istočna obala ostala bez servisa kao što su Twitter, Reddit ili Spotify. Za napad je odgovorna mreža zaraženih Internet of Things uređaja koji po posljednjim informacijama čini preko 10 miliona uređaja povezanih na internet. Internet of Things malveri se sve češće sreću i sve više koriste. Zaprepašćuje činjenica da je malver koji se skoro pojavio kao derivat nekoliko do sada najpoznatijih i najkorišćenijih malvera za Internet of Things uspeo da zarazi preko 30.000 uređaja za samo 5 dana. Više o novim IT pretnjama i zaštiti Internet of Things uređaja možete čuti i videti na četvrtoj međunarodnoj konferenciji ICT Security 2017 koja se održava od 30. do 31. maja u hotelu Crown Plaza u Beogradu. Vidimo se!